Dragi naši mali maturanti, čestitamo vam uspešan završetak osnovnoškolskog obrazovanja. Ne znam da li ste znali, neki od vas su sa nama još od početka pripremno-preškolskog programa i zaista je pravo zadovoljstvo kada možemo učenike da pratimo kako rastu i kako stasavaju. Ono u što smo potpuno sigurni je da ćete kao generacija prenositi i širiti vrednosti kreativnog pera i da ćemo svi zajedno dati pečat budućnosti. Šta bismo poručili? Koja je naša poruka vama? A to je da uvek mislite unapred, jer to predstavlja ogromnu pokretačku snagu i daje trajnu energiju. Želimo vam sreću u daljem školovanju, a vrata naše škole i naše gimnazije širom su otvorena. Zovem se Teodora Beatović i poslednjih 8 godina sam provela u kreativnom peru, mojoj drugoj kući, gde sam učila, rasla i družila se. Ja sam Aleksa Jovanović, u ovu školu sam se upisao još u prvom razredu, a mogu da kažem da su ovde nastavnici razumljivi i dosta se trude da nam prenesu znanje. Bilo je odlično u kreativnom peru, svi nastavnici su bili dobri i sve što sam naučio ovde će im biti bitno za budućnost. U ovoj školi mi se sviđa timski rad, i sviđa mi se to što me svi podržavaju u svemu što zamislim, to što mogu da ispunim svoje ideje i to što se osjećam prijatno. Ja sam Ines Jeklaća i idem u 8. razred. Meni je najbolji deo školovanja bilo naš timski rad i prijateljstvo između nastavnika, drugara, svih koji rade u školi. Ja sam Anastasija Milovanović i mogu da kažem da sam ja nova učenica jer sam došla ove godine. Za mene je to velika promena, ali ne i neka teška promena, jer su me svi jako lepo prihvatili, prelepo mi je bilo ove godine. Sa učenicima je bilo odlično da radim u timskom radu. Po meni je još ovde društvo, super lepo se družimo i po meni gradimo dobar tim. Najveći utisak i važnost je za mene to što sam imala priliku tokom školovanja da podelim i lepe i loše stvari sa nastavnicima i sa učenicima i što sam uvek mogla sa njima da podelim ono što me muči, čemu se radujem i ono što mislim. Takođe, najupečatljiviji događaj ovde u školovanju mi je bila ekskurzija u Petnicu u koju smo išli prošle godine. Tamo smo učili, zabavljali, po meni lepo iskustvo. Najznačajnije što sam postigla jeste što sam naučila i Cambridge i nacionalni program i što sam učestvovala na raznim takmičenjima i postizala dobre rezultate. Naročito sam zadovoljna što sam uz pomoć nastavnika otkrila moj veliki interes za tehničke nauke. Odličan odnos sa nastavnicima i želja za sticanjem znanja rezultirali su mojim vrhunskim postignućima. To će mi pomoći u daljem školovanju jer mi je cilj da upišem neki od inostranih fakulteta i bavim se naukom. U budućnosti želim da nastavim da se uspešno školujem i želim da u životu postignem nešto što će pomoći i ljudima koje volim i možda čak i celom svetu. Mnogo su mi se rezultati popravili u ovoj školi nego u školi u kojoj sam išla ranije i zadovoljna sam puno. Preporučio bih svim budućim generacijama se upišu ovde, jer je dobra škola i sve je dobro. Hteo bih da se zahvalim nastavniku srpskog Stefanu Todoroviću, zato što kod njega se baš dobro provodimo i dobro zna da prenosi znanje. Želim da se zahvalim svim nastavnicima ove škole i svim mojim drugarima koji su mi pomogli u radu i učenju. Budućim generacijama predlažem da se što više vole i druže. Želim im da shvate da uče i da rade za sebe i one koje vole i da se raduju svakom novom znanju. Moja poruka budućim generacijama da budu vredni, radni, da neguju prijateljstva i uspeh neće izostati. A još bih hteo da se zahvalim razredni, nastavnici geografije Jeleni Popović-Rakočević, zato što i nekada kada nismo bili najbolji, ona je bila uz nas i pomoću nje smo uspeli da sazremo. Ja sam Jelena Popović-Rakočević, razredni starešina ovogodišnje generacije učenika 8. razreda osnovne škole Kreativno pero. Sigurna sam da su dobro zapamtili sve ono što smo ih učili svih ovih 8 godina. Prvenstveno da je obrazovanje vrednost sama po sebi, kao i to da se svi rezultati u životu stiču predanim radom. Želim im svu sreću u narednom školovanju i da svako od njih pronađe svoj pravi životni put.